Još jednom meni se u studiju pridružila doktorka Mona Malićević. Dobro jutro i dobro mi došla. Dobro jutro, bolje vas našla. Sad ja moram, Mona, da kažem svim našim gledaocima. Dakle, Mona nam je u drugom stanju i nije da je Georgina, zato što poslednji put kad je bila kod mene, bila je takođe trudna. Dakle, Mona se porodila i ponovo je trudna. Dakle, sve je u redu. Sve. Dobro jutro i dobro mi došla, Mona, i hvala ti što si u drugom stanju došla kod mene da me ispoštuješ. Mi smo se ovoga jutra dogovorili da ćemo malo razgovarati. Evo, počela sam i sa bioenergetičarem da pričam, a i počela sam sa psihologom da pričam malo i o stresu i o traumama i o ishrani. Ono što možemo da vidimo u poslednje vreme po svim portalima naše neke poznate, ako mogu da kažem poznate ličnosti, često ne znaju na koji način da izgube kilograme, pa se obrate lekaru, odu na smanjenje želuca, pa tu dođe, ne mogu da kažem vrlo često, ali ponekad se desi da dođe do nekih komplikacija. E sada, kako mi koji nismo zadovoljni sa svojim fizičkim izgledom, dakle ne mislim na sebe, kad kažem mi, dakle osobe koje nisu zadovoljne sa svojim fizičkim izgledom, kako da na prirodan način upravo dođu do tog nekog zdravih života, ne moraju da odu, recimo, što se onako narodski kaže, pod nož i da ne moraju da brinu da li će da dođe do neke komplikacije ili ne. Da. Pa, kod nas ljudi je to fascinantno što mi želimo rezultate, naravno, ali želimo ih odmah. Da. Tako da, što se tiče mršavljenja, proces sad naravno zavisi koliko kilograma postoji u plusu, ali naravno treba shvatiti da je proces u pitanju i kao svi procesi zahtevaju određeno vreme i treba znati da smo svi mi apsolutno drugačiji. Osoba koja želi da izgubi kilograme, ona nije dobila kilograme preko noći i isto tako razni faktori su uticali na tu osobu. Znači, nije postao jedan faktor samo da bi osoba nagomilala, da kažem, baš neki značajan više kilograma, nego su to je više faktora koje utiče na jednu osobu i još da dodamo na to da su, jel, svi smo mi različiti i psihički i emotivno se nalazimo možda na nekim drugačijim mestima u životu. Tako da sve to treba uzeti u obzir. Treba uzeti u obzir apsolutno čoveka kao celokupno biće i kada planiramo naprosto svoj tretman, gubljenje kilaže i tako dalje, treba naprosto se u to uneti i kroz svoj mentalni deo, emotivni deo i taj, naravno, fizički. Ali to često ne možemo sami. Dakle, tu su nam potrebni lekari, ti si neko ko se zaista posveti svakom pacijentu i fokus stavljaš na to mentalno zdravlje. Jeste. Pa i mentalno zdravlje, ali naprosto apsolutno celokupno čovekovo zdravlje, gde ja opet podrazumevam da je to i duhovno zdravlje, i emocionalno zdravlje, energetsko zdravlje. Apsolutno čoveka gledamo kao ja gledam u jednom holističkom svetlu, gde je sve bitno. I pogotovo u takvim situacijama kao što je mršavljenje, što mi želimo kao rezultat, treba da shvatimo da je to od presudnog značaja, da se na svim tim poljima apsolutno unese dovoljno fokusa i energije da bismo uopšte ostvarili jedan rezultat koji će i da na kraju traje u vremenu, znači da će i kasnije da naprosto da ostane dobar. A često čujemo da kada je neko pod stresom, to verovatno i ti sa svojim pacijentima vrlo često imaš tu situaciju, kada je neko pod stresom, često preterano jede, mnogi kažu da čak i ustaju u toku noći, pojedine osobe kažu da imaju problema sa slatkišima, dakle kada su pod stresom, organizam im traži slatko. Da li je to u stvari tako ili sve to potiče iz naše glave? Zavisi, jer u suštini kada je u pitanju takva situacija, obično osoba već pod stresom dolazi u različita, da kažem, biohemijska pomeranja u telu, odnosno već ima možda i neki hormonski disbalans i slično, tako da sve to nju nagoni u suštini na određeni obrazac ponašanja. Tako da nije ni samo do njene slobodne volje u smislu sad ja ću da kontrolišem taj moment, nego postoji već i ta biohemija organizma koja je verovatno već izmenjena i pomerena u tom smeru. Da ne kažem, cela ona priča sa mikrobiomom creva koji je isto tako verovatno već izmenjen i gde te određene bakterije već same po sebi traže određene namirnice da se unose i polako, kažem, što je taj proces otišao značajnije, znači što je osoba već duže vremena, da kažem, gojazna ili ima više kilograma, teže joj je da izgubi kilograma, jer već je, da kažem, navikla na jedne određene stimulanse koje dolaze iz različitih smerova, znači ne samo, da kažem, iz njenog psihoemotivnog dela.
Kada je ta situacija da prosto ne možete da pomognete pacijentima, nego zaista mora da ode i da, ja ne znam kako se to stručno kaže, ali mi to kažemo operacija želuca, tako da koji su to pacijenti kojima je potrebna operacija želuca, a sa kojim pacijentima može da se radi na ovaj, da kažemo, prirodan način? Da. Pa mislim da isto tako, to je želja pacijenta. Isto mislim da je najviše ljudi odlazi na operacije koji žele zaista efekte odmah. Odmah, da. E sad, ja ne verujem u to da osoba sama ne može da dođe do određenog rezultata. Naravno da može, samo je pitanje koliko je ona voljna naprosto da se u to udubi, da se fokusira, da sebe stavi na to prvo mesto i da da sebi i dovoljno vremena, dovoljno ljubavi, nežnosti, pažnje, da na kraju dođe do željenog rezultata. Ali to je potrebna motivacija, kao i za sve u životu, jel tako? I za sve u životu, ali zato kažem, ako je nekoj osobi potreban tim stručnjaka oko sebe da bi došla do tog rezultata, kao što je, na primjer, mršavljanje, onda bi to za sebe trebala da obezbedi. Ako zna da mu je slaba tačka, možda neki emotivni problem, ako neki proces koji se trenutno dešava, onda naprosto da ima podršku u tom delu, ako je na mentalnom, obično je to isprepleteno, ali onda da ima naprosto podršku i sa te strane, motivatore, naravno svoje trenere, osobe koje će se baviti njenim, naravno, ishranom. Kada treba da se uključi taj fizički deo? Da li se on uključuje od samog starta ili se prvo reguliše ishrana, pa tek onda fizička aktivnost? Kako to funkcionira? Ne, mislim da se sve to, da kažem, treba odjednom krenuti sa svim. Što više faktora koji će da, što više uključujemo faktora koji će da iscele tu osobu, to je bolje. Znači, ako ste krenuli samo fizička aktivnost i vežbanje, fizička aktivnost i ishrana, verovatno ćete doći i brže do nekog rezultata, ali ako to uključite još i rad na sebi i ovaj, što sam pomenula, sve ove aspekte, i duhovni rad i to neko oplemenjivanje osobe i menjanje osobe iznutra, zapravo osoba treba da shvati da zapravo ona treba da promeni dosta sebe kao ličnost, svoju priču, svoj karakter. To je u stvari najteže. To je najteže i ako i to uključi čak u taj proces, opet brže dolazi do rezultata. Tako da što više tih faktora uključi odjednom, naprosto rezultati brže dolaze i veći su. Veći su, ali uz to je potrebno, kao što sam rekla, da nađemo adekvatnog stručnjaka. Ti si neko ko fantastično radi svoj posao i ko se zaista posvećuje svakom svom pacijentu i ti si neko ko je dostupan, bila u drugom stanju ili ne imala bebu ili ne 24 časa. I zaista je bitno naći dobrog lekara koji će uspeti da isprati ceo taj proces. Koliko je važno posle? Dakle, dođemo do nekog željenog rezultata i čini mi se da tu nije kraj. Da je tu zaista i posle toga potrebno, kao što si rekla, da promenimo sebe i da održavamo i posle toga. Da ne bi došlo upravo do onog jojo efekta čuvenog. Da. Obično ljudi nasvataju da naravno doći će do određenog rezultata, međutim, život je živ i dešavaju se razne stvari. Opet, reka nikad nije ista reka koja protiče ispod mosta, tako da mi ćemo opet doći u različite okolnosti, situacije, izazove i naprosto možemo ponovo pokleknuti pred nekim od njih i naravno opet krenuti u nekom smeru, da kažem, tog ponašanja koji će da za rezultat dovede do viška kilograma ili do bilo kojeg drugog metaboličkog oboljenja. Čak i kada dođe i do tih operacija, vrlo često, kao što si rekla, to su ljudi koji žele odmah instant rezultate, ali vrlo često se desi da posle nekoliko godina, kada sve to popusti, da se pacijent vrati na staro, pa čak i gore nego što je bilo, ali zato je bitan taj, kao što si ti rekla, holistički pristup, ali ajde za sve ove naše gledaoce koji gledaju, a možda ne znaju šta znači holistički pristup lečenja, da nam malo pojasniš. Da. To je upravo ono što smo rekli na početku. Znači, to je holistički pristup gde čoveka ne posmatramo kao jedno fiziološko biće od materije, krvi i mesa. Naravno, to stoji, ali ono ima i svoje druge aspekte, psihološki aspekt, emocionalni aspekt, duhovni, spiritualni, znači energetski. Mi smo baš slojeviti, onako kompleksni kao bića. I naprosto svaka ta komponenta, da kažem, jedne osobe zaista
nosi određenu onako važnost i mislim da se stvarno treba posvetiti apsolutno svakoj od njih. I kada na taj način pristupimo pacijentu ili nekom problemu, mi zaista imamo jako velike rezultate, ali nismo ništa, da kažem, previdjeli. Naprosto sa svih strana i iz korena možemo da onako iščupamo taj problem. Da. A sa kojim problemima ti se najviše javljaju pacijenti? Pa moji pacijenti su žene najčešće, iako ima muškaraca, i on u njih stvarno moram da pohvalim, zato što su oni onako, kada dođu na konsultaciju, oni su all in, totalno u tome i jako su poslušni, vredni i disciplinovani. I čini mi se više nego mi žene. Da, jer mislim, kada oni dođu već do tog momenta da su na konsultaciji, onda su totalno predani u tome. Njih više treba nagovoriti do tog momenta da krenu uopšte u nešto. Ali većina je žena i to su ženski problemi, obično reproduktivni, obično sa jajnicima, sa začećem i sa menstrualnim ciklusom. Da li se čini da u poslednje vreme imamo više problema? Ima. Kada je u pitanju začeće kod žene? Da, mislim da ima. To sam primetila. I mislim da zaista ima veze sa apsolutnom situacijom koja se dešava u svetu, jer verujem zaista da većina problema dolazi upravo iz interakcije sa drugim ljudima. Obično su to određeni muško-ženski odnosi i generalno odnosi koji, kada je neka tenzija u pitanju, kada je pandemija u pitanju, kada je bilo šta, što izaziva veliki stres posle i pritisak. Posle pandemije počeli smo slušati o ratovima. Jeste. Veliki je pritisak na individu i onda ono u interakciji sa drugim ljudima naprosto se ponaša se izmenjeno u nekom smislu i već tu dolazi do velikih i emotivnih, onda i mentalnih pomeranja i rezultat uvek bude i hormonski disbalans i drugi disbalans. Da, i onda često dolazi, znam da se tebi, kada su žene u pitanju, najčešće javljaju i sa problemem i policističnih jajnika i sve, imamo više dijabetičara i oni ti se često javljaju, ali čini mi se da ti to vrlo uspešno rešavaš. Pa, kažu da pacijenti zapravo izaberu svog lekara, tako da ja nemam omiljenu stvar u medicini kojom volim da se bavim, naprosto volim apsolutno sva područja, ali nekako, eto, žene su prepoznale na taj način zapravo da imaju rezultate i onda verujem da zaista negde po preporuci tako dođemo. Ali tako je i najbolje. Kada ne znamo, ja vrlo često, pošto mi često dolazi i lekari i razni stručnjaci, uvek ih pitam kako da prepoznamo. Pa evo sada sam i bio energetičara, pitala kako da prepoznamo šarlatane. Ja vrlo često kažem, kada me pitaju za nekoga, samo preporuka. Dakle, isključite društvene mreže, isključite internet, najbitnije su preporuke i kada čujete od nekoga da ima rezultate, da se vratimo onim starim korenima, najbolja reklama je ta reklama i onda zaista nema greške. Da. U suštini, da, kod nas i dalje funkcioniše to na preporuku. Društvene mreže opet čine svoje, koliko čine dobro, to je uvek klackalica. Ali ja volim uvek ljude da ohrabrim da se oslone na svoju intuiciju. Kada su ljudi u problemu, onda obično onako oberučki čekaju da nekome taj teret prepuste, bio je to lekar ili bioenergetičar ili bilo koji drugi terapeut. Samo žele naprosto da se oslobode tog pritiska i negde zaboravljaju da su ipak oni za volanom i za kormilom i da oni donose glavne odluke i često tada ne pribegavaju tom klasičnom modelu preispitivanja tog osjećaja, kakav imam osjećaj sad u ovoj situaciji, u ovoj ordinaciji prema ovom lekaru, šta mi kaže moja intuicija. Ali kada smo dovoljno bliski sebi, intuicija retko kada omaši. Retko kada pogreše. Koliko je bitno poverenje? Čini mi se da je to najbitnije. To je najbitnije, pogotovo, evo, počinjem od sebe. Ja tražim naprosto od svog pacijenta, osobe sa kojom radim, potpuno poverenje, jer zapravo ono što mi najčešće radimo je pričamo. Jer je to zaista 90% posla i naprosto otvoren razgovor. I već kroz razgovor, na primjer od sat vremena, neverovatne stvari mogu da se otkriju onako koje stoje tu negde zakopane ili iza kulisa, što naravno podrazumeva da se pacijent potpuno otvorio, gde nema tabu tema. Dobro, naravno, ja sam lekar, pa svaka ta informacija je naravno lekarska tajna, ali zaista poverenje je najbitnije. I čini mi se kada svi mi dođemo kod lekara koji je spreman da priča, to nam sve govori.
a nekada nas primi na jedan minut, šta te boli, evo ti lek, doviđenja. Dakle, čini mi se da je to ključno i da ćemo na taj način prepoznati pravog lekara, a ja uvek kada imam neki problem, uvek se obratim tebi. Tako da, hvala ti puno, Mona, što si bila ovoga jutra moj gost. Vidjet ćemo se mi uskoro čim dođe nova bebica, pa se vidimo sledećom prilikom. Hvala ti puno, Mona. A mi smo, poštovani gledalci, došli do samog kraja ovog jutarnjeg programa. Ostanite dalje uz program Happy Televizije. Sledi emisija Bolja zemlja, a nakon Bolje zemlje, Dobro jutro Srbijo. Mi se družimo sve do 12 časova kroz vesti. Doviđenje, prijatno i vidimo se u vestima u 5 do 9.